nove najlepše želje čokoladice. Duga kosa postaje oštećena zbog čestog pranja, sušenja fenom i češljanja. Inovacija za oporavak kose od Schwarzkopfa. Novi Gliss Oil Nutritive, sada sa 7 hranljivih ulja za oporavak kose koje obnavljaju jako oštećenu kosu i iskrzane krajeve za samo 1 nedelju. Dakle, ili novi Gliss Oil Nutritive. Schwarzkopf. Profesionalna nega kose za vas. Takođe, novi Gliss Wonder Serum Spray. Lagan kao sprej, intenzivan kao serum. Za dubinski oporavljenu kosu, sjajnu i meku kao nikada do sada. Od Glissa. Da li biste voljeli da postanete ekspert za oralnu higijenu u svom domu? Probajte novi Blendamed Pro Expert All-in-One. Novu zubnu pastu razvijenu u saradnji sa stomatolozima, koja štiti sve oblasti koje stomatolozi najviše proveravaju. Tako brinete o zdravlju svojih zuba svaki put kada ih perete. Novi Blendamed Pro Expert All-in-One. Razvijen u saradnji sa stomatolozima. Zovu me da jedem s njima, lepo se maže i još lepši ukus ima. Patelina, patelina. Pašteta od tune, kako do sada niste probali. Patelina, stvorena za uživanje. Probudi life u sebi. Možda vam niko nije rekao da se vrhunsko hladno ceđeno ulje spravlja od nekoliko vrsta maslina. Ili da, iako masline vole sunce, njihovo se ulje mora čuvati u tami. Moninijevo maslinovo ulje je plod ljubavi i posvećenosti. Ono je nasleđe jedne porodice koje želimo da podelimo sa vama. Monini, šaka puna zdravlja. Najbolje iz Italije. Bol je teret. Promenim se kada me nešto boli. Želim samo da brzo prođe. Rapidol, meke želatinske kapsule, obezbeđuju efikasno ublažavanje bola. Kapsule se brzo razgrađuju u organizmu, a tečnost koja se oslobađa se lako resorbuje i mnogo brže uklanja bol. Ne želim bol. Rapidol. Eksplozija za svako čulo. Clipsy Max. Probaj 2 nova ukusa. Pravi način da počneš dan. Right Guard, novi antiperspirant sa antibakterijskim dejstvom molekula srebra koji se bore protiv neprijatnih mirisa tokom 48 sati. 0% neprijatnih mirisa, 100% zaštite. Novo, Right Guard ne ostavlja šansu neprijatnim mirisima. Za još bolji način da počneš dan, novi Right Guard gel za tuširanje sa deo efektom. Užitak je Bueno. Za trenutke koji se pamte, potrebno je imati stabilnog partnera. Eurobank EFG cash krediti sa fiksnom kamatnom stopom. Gde je fešta, tu je fešta. Odgruvanje, sunčano okupljanje. Gde je fešta, tu je fešta. Šunka i zuvanje, sereka za muvanje. Gde je fešta, tu je fešta. Gde je fešta, tu je fešta. Šunka za izuvanje. Gde je fešta, tu je fešta. Sereka za muvanje. Iznenadni gosti, veselje do kosti. Na proslavi venčanju, u svakom izdanju, seoskom imanju i u gradskom zdanju. Gde je fešta, tu je fešta. Fešta. Mike, you're playing like Betty White out there. That's not what your girlfriend said. Oh. Baby, eat a Snickers. Better? Kad si gladan, nisi sav svoj. Ma da, u sve mi se meša. I u testa. I u svaki ručak. A tek u slatkiše, u torte i kolače. I znaš šta? Savršen je. Dijamant, stoni margarin, u sve se meša. Postoji svet u koji odlaziš kada te nešto zanima. U njega možeš da preneseš sve što poželiš i podeliš to sa svojim prijateljima.
Sve što je potrebno da budeš tamo je na tvom dlanu. Uz prenesi pakete HTC Wildfire i HTC Desire na 6 rata, lako u svakoj Telenor prodavnici. Telenor, dobre stvari pokreću svet. Na početku komuniciraš putem dodira. Zato je tvojoj koži potrebna zaštita. Nove Premium Care pelene su posljednja inovacija od Pampersa. Pelena sadrži sloj od super upijajućeg materijala koji pruža efikasniju zaštitu od vlage, a uz to je i do 20% tanji, kako bi mogao da uživaš u svakom nežnom dodiru tvoje mame. Novo Premium Care. Najtanje super upijajuće pelene od Pampersa. Nove najlepše želje čokoladice. Ustaj vojsko, vojna vežba. Moj opstanak u ovom plemenu direktno zavisi od pobjeda u današnjoj i u narednoj borbi. Ako ne pobedimo, u velikom sam problemu. Ako izgubimo, neko od nas bovati silu. Za hranu u ruci, u gadosti je za ruci. Sve za hranu, ali ima slatkiša? Generalni sponsor Survivora San Mil Napolitanke. Pionir. Mnogo mi je lepo da čujem kad ovi deklarisani grobari pevaju Igrale se delio. Partizan vole samo deli. Daj Bože da ovaj derbi prođe u najboljem redu. Baš zbog svega ovoga ćemo glasno reći dobro nam došli u emisiju koja se zove Ja volim Srbiju! Nove najlepše želje čokoladice. Zaboravite na jednoličnu boju svoje kose. Vreme je za boju u više tonova. Otkrite paletu boja Londa. To je tehnologija mešanja boja koja spaja bogate tonove u jednu nijansu, kako biste uživali u lepoti boje u više tonova. I do 8 nedelja. Od Londe. Milena, šta radiš to? Kuvam kaficu. Pa, tek su supu pojeli. Pa šta? Supa, kafica, prase, kafica, pa onda još kolači. Otvori i osvoji nikad lakše do nagrada. Grand Kafa. Gosti, kafica! Voda učestvuje u regulaciji temperature tela i neophodno ju je nadoknaditi i u hladnije doba godine. Baš kao i telesnu toplotu, vodu gubimo disanjem i preko kože. Hladan vazduh zime i grejanje u zatvorenim prostorijama isušuju naše telo, a ono postaje manje otporno na spoljašnje uticaje. Kako bismo sprečili dehidraciju i zadržali vitalnost, potrebna nam je iskonski čista voda svakoga dana, tokom cele godine. Izvor života, Jana. I gde ćemo zaposlenog Marka? Svejedno, kume. Obavezno neko visoko mesto. Nije svejedno! Nektar Family, nije svejedno. Fino. Aluminijumske i providne folije prolaze svaki test. Fino. Napravite razliku u vašoj kuhinji. Dosta vam je ribanja. Probajte Cilit Bang. Pre sam morala da ribam kako bih ovo očistila, ali sada koristim Cilit Bang. Raspršem, obrišem i pogledajte, sve je čisto. Čak i tvrdokornu prljavštinu u kupatilu sada mogu lako da očistim. Dokazano je, Cilit Bang je čak do 4 puta efikasniji. Pogledajte, potopit ću ove 2 pločice obložene kamencem. Cilit Bang je zaista sve očistio. Cilit Bang i prljavština nestaje. Probajte i Cilit Bang, snažni odmašćivač. Sipajte gorivo na NIS Petrol benzinskim stanicama. A mi ćemo ispuniti vaše novogodišnje snove. Pripremite se za novogodišnju vožnju snova iz NIS Petrola i možete da osvojite 15 Vespa skutera, 4 automobila Volkswagen Polo ili glavnu nagradu Volkswagen Tiguana. Iguana?
Niz daje Tiguana. Booster Energy Drink. Nakon svakog obroka pH vrednost u ustima dramatično opada. To je loša vest za vaše zube. Uzmite Orbit, jer on pomaže da se vrati optimalna pH vrednost i neutrališu kiseline iz zubnog flaka koje mogu povećati rizik od nastanka karijesa. Za zdrave i čiste zube. Žvaćite Orbit posle svakog obroka. Bol je teret. Promenim se kada me nešto boli. Želim samo da brzo prođe. Rapidol, meke želatinske kapsule, obezbeđuju efikasno ublažavanje bola. Kapsule se brzo razgrađuju u organizmu, a tečnost koja se oslobađa se lako resorbuje i mnogo brže uklanja bol. Ne želim bol. Rapidol. Postoje trenuci koje želite da pamtite zauvek, kada ostajete bez reči i bez daha. Neodoljiv je, kao srce badema uronjeno u krem i zanos kokosa. Rafaelo, više od 1000 reči. Ove godine slavimo 5 dana. 5 dana, svaka čast domaćine, evo jedan pehar za vas. Koliko dana? Pa 5. Jao. Pehar, zaslužili ste. Pravi muškarci su veoma sujeverni. Jelen pivo. Muškarci znaju zašto. Zamisli šta sve možeš za jedan klik. Pošalji SMS na broj 9000 i aktiviraj Telenor Klik, Gmail, Hotmail i Yahoo Mail na tvom telefonu. Besplatno do kraja godine možeš da šalješ i primaš mailove, bez obzira gde si. Nokia C3 već od 1 dinar, uz prenesi pakete. Telenor. Dobre stvari pokreću svet. U našem hotelu svaka soba ima svoje tajne. Soba 57. 2 roditelja puna poverenja. Jedan ukusan meni. I jedna velika fleka od čokolade samo za naše oči. Tako da smo se obratili profesionalcu, Ariel Professionalu, proizvodu za uklanjanje fleka. Nanesite ga na fleku, napunite jednu mericu, isipajte tečnost u veš mašinu uz deterđent da biste uklonili tvrdokorne fleke kao od čokolade. Zahvaljujući Ariel Professionalu, njih dvoje su se takođe izvukli. Ekspert za uklanjanje fleka dostupan u vašoj kući. Ariel Professional, ekspert za uklanjanje fleka. Nove, najlepše želje čokoladice. Čovek koji ume da nasmeje celu naciju. Svi normalni ljudi. Show zbog kog jedva čekate petak. Imam jedan tvoj video koji bih hteo sada da pustim. Još jedno veče sa Ivanom Ivanovićem. U petak u 9 na Prvoj. Kad ovi deklarisani grobari pevaju igrale se delio. Partizan vole samo deli. Daj Bože da ovaj derbi proći u najboljem redu. Baš zbog svega ovoga ćemo glasno reći dobro nam došli u emisiju koja se zove